Ti moj, ja rekao, daj, kreteno, jesi došao da igraš igricu, ili da gledaš reality. Kaže, ne, joj, stani, telefon da prekine. I i ide i tako gledaš auta kad vidi neku curu, onda ono sliči ti čošku i kaže. Ja mu kažem, slepče, pa jesi ti normalan, pa ne igraju tone, idiote, jedan to im dečko daje, poturi ih tu da uzima pare na kod prodaje i preko prostitutke. A on s druge strane igra, on njoj dao onako tastaturu isključenu da taba, jadna tu kod lepac. Ko zna šta radi, brate? A Četo je sa tetkom iz Nemačke, ko zna, nije važno. I to. Imam ja jednu drugaricu, znači, cura izgleda stvarno ono, a dobro, šta ću. I lepa cura baš, a voli da igra igricu. Aman, nju ću da uhvatim i da je gurnem i da igra neku igricu, nemam pojma šta bilo, i samo da cepa donacije. Samo rokaj, sine, reću je 40% od tebe, za tebe i... Ostalo meni, ko te jebe. Toreš ni tko baš. Slušaj, i pa... Ove sad. Malo, tu si. Ništa, ajde šalji sliku te drugarice da vidimo. Mora da prođe na prvo kroz. Da se gradi i ovo. Dobro, nemoj to meni pričati jer ja se ne razumem sad u to. Strašno. Ne, evo kažem strašno to kad kažeš 5000 evra, odmah znam. Dobro, znam, ali nemoj to meni pričati. Nemoj, ništa mi ne znači, zamaram glavu bez veze sa tim. Tako da... Dobro, hajte. Dobro, ne znam, sve jedno mi mi kažete. Hajte. Hajte. Odlično. Jes, kampiranje. Ne. Ajde. Dobro. Ajde. Dobro. Ajde. Čao, pogledaj. Meni vistaraju svi živi, brat. I Sliti, i Arjuna. Znaš kako ćemo? Aj se organizom igramo custom, jedni protiv drugih. Čekaj da ubacim ovog slepca na Skype, jebem li mu seme i državu?
Mogu ja? Hoć? Hoć odmah. Šta bre? Alo bre, seljačino, napuši se kurca bre! E, pišam ti u oči slepče! Joj, svršim ti na sisu! Kio, da bog da te u Kuvajtu našli ono na cesti. Znam te bilo, seljačino, imamo decu ovde u partiju, ispod 18 godina ti tako pričaš sam. Znam da te bude te guzice ćelave. Tu ste vi budale ono. Kak su ovo gluposti, e? Brodski! A? Da mi je piva, pička ti materina. Kako piva? Kome piva? Pa piva, idi pa plivaj, jebe te usta. Joj, jebot. Jesi ti alkoholič? E, ko te ne zna, skupo bi te platio, jebo mi pas. Ko me ne zna, neko bi da treniram jiu-jitsu. Sine. Joj. Joj, što Artanisa, rak te pojdi. Rak te pojdi. Znaš da su stari Artanis. Steka, znači, ti uživaš kompaniju ovog trola. Odlično, odlično, gdje se njima. Sine. Fraj je jednostavno nezamenjiv. Sine, pekiraju me non stop. E, gledaj, znaš šta? Ja čujem da je Bogiša, jesi ti tu? Aha, tu sam. Plači. Jebo me pas, stupi je zakurac naspram ovog. Jebo te, jebo li te Snoopy i si. Jeba li te Snoopy. Reci si Snoopy da sam ja tako jebo. Znaš šta, Brodski, sreći. Šta kažeš? Snoopy je svako jebo, nije to neki uspeh. Baci tamo burek na pod, trči. Čio, čuješ mali? Našao si mene, starog lica. Stari panj, vatru drži, da viš kako prži. Kako je veže, sporija se ko plase u tekeranu. Šta je, majki? E, Brodski, imaš ekstra sačel za kilanje i ta sranja. E. E, brat. Pa ne znam, ono. U kojoj si igrici? Ja sam u Hosici, brate. Teško je tebi. Nemam ja nikakvi sečel sad, brate. Pišeš po siromašnjima, a jembeš ono bolesne. A, pardon, ovaj. Alo, čoveče, imamo decu u partiju, sram te bilo. Treba da slušaju to, da imaju poslovici, da im unuci zamuckuju. Pa znam, Bogiša vas keruje ono okolo. O, o. Još plus vas mora slušat. Ništa, ja odoh gore sa rank 1, a u pičku materno seljače ne. Ede, ugujer! Ala, uvek ber! Ja se sa sobom ne bi menjao nikad. Trebalo bi stvarno Silvanus da ide solo, da se ukoji kare. O to. Sada ja da dođem id, da? Tebe, sine, mogu samo da izjebu. Ne štedi manu, slobodno, samo udri ovo, zovem bateriju, ja. Jel? Joj, a pasi. Baš, on se savršeno jebe, brate. Brodski, jel tebe sram, on? Meni ušla sram, sine. Uš. Jeli, sine, hoćemo da levelujemo nešto. Ja sam te juče pitao, ti nisi odgovorio da me jebeš. Ako nisam, jesam. Čim sam rekao Paladina, ti si se šlagirao, brat. Zakovrnuo si kuku. Pa ja sam se šlagirao, jebote, ono, reci ono... E, Steka! Reci baš. Šta bi ti rekao da ti ja kažem da imam Paladina levelovat? A što da ne? Šta fali? Ja sam posto siguran, Steka bi se bacio kroz prozora, Bogdan bi ono zapalio kuću. Nemoj, brate, što imaš sad Ashbringer, ti si budu štirio Fordringer. E, pa jako si mu rekao. Jo... S tim što bi ja napravio drane i ono kod. Ja sam sada Tyrion Fordringer, ti si High Lord i ti si zajedno.
For the Horde. Ne, ti napravi Jane-u da te oprcava. Da te vučem za su. Ako ja napravim Jane-u, šta ćeš ti napravit tamo? Ja ću da napravim Mitra Mirića. Level 100 star Mirić mi. Ajmo ljudi, fokus na igre. Ti ćeš onda napravit gnom. Gnom Wizarda. Eto, to je to. Ali moraš da požuriš, možemo se još uženiti u Stormwindu. Zamisli. Uf, šta me vudi. Pa još uvijek ovaj kurac za Valentinovo. Ne, ne. Ne, ne. Ja sam odlučio da budem udovac. Forever Han Solo. Forever Han Solo, jo. Jeste gledali nove Ratove zvezda? Ja nisam. Jo. Šta je to? Joj, slepčinu. Jesi gledao Kasandru? Ratovi zvezda. To su kad se bela petokraka i crvena petokraka ono umnože. To ti je... Majdu. Dobiješ puno malih pink petokrakih. Osta sam bez reči. Stvarno, Luku, ne znam šta je, što su Ratovi zvezda. A viš da troluje, bre, slepo. Troluje, slepo, sjedno. E, pa moja baba zna što je Ratovi zvezda. Jepo, te slušaš Brodskog dva sata i meni kažeš da ja trolam. Dobro. Ja sam makar ozbiljni. Sam ovdje najozbiljniji u ovoj grupi. I jebe vam sun! Zagoramo, sad prada. Samo sad, spustio kad. Što je, bre, ovo? Nazad. Šupičku materinu. Slušaj Brodskog, on nikog neće da heala. Samo sebe. Ja nisam healer, ja sam DPS, seljačina. Pa ne jedi govno, mora da imaš ono, ovaj, heal talent nekako. Slušaj, ne jedem živu silu. Ono su tabanari ovdje samo tako. Ljudi, ajde... Počinajmo se. Ajde svi gore. Ovi gore, oće da gore. Jedan nek ostane dole, Silvana nek ostane dole. Ostat gore. Ovo se teka igra u igru, zato što igra bolje. Joj, pa bolje da sam uzeo Supaplex i igrao. Neće te, bre. Supaplex, a? Supaplex. Ja ne znam, ne mogu tučem nikoga od Diabla ovo. Znači, ne može da mi prođe nijedna kuglica. Pa da ih gađam Kinder jajetom, više bi damage-a uradio. Vales mi se zgadi. Ogadi. Dobar, jebote, nisam čuo. Bogdana je jedanput, majke ti ono. Sad ja da igram. Fokusira se čovjek, ko ti. Pa ne, nego ne daš mu do reči, jebote, ono, što si ti bolestan. Ama čoveče, dekoncentrišaš nas. Znači moramo Morales, morate Morales da dajvete. Ja pokušavam, ali ne mogu da je pogodim, svi se potvore. Zato ne možete da pikujete tako, mislim. Pa dobro, ja mislim, svaki ti da pričam. Već je lepše za slušat čim čujem Bogdanov glas. Eto, jebo me pas. Brodski? Ja sam te u Zvezde Grande da idem, nego... Ništa, ja čutim. Drako Proliđu da budem. U tom prvi set. Pa znam, zato mi nije bilo jasno ovoga Kenja ono i da... Sine, ko da je preratno stanje. Znaj. To, ode Jane-a. Ode Jane-a. Evo je. Amo nazad. Moramo nazad, ne vredi, povuci. Ajmo. Opet sad će kušu pravi. Allah! Allah, akbar. E, imamo da predaju, brzo na predaju sad. Primo predaje, ajmo Bogišo gore. Tvoje bronsko. Pet više. Pa ne, topi se baš. Joj. Žuri, predaj brzo, ko ima i to je to. Joj, ja ne dam. Pazi, Sandra, ovo ima auto. Hoćemo. Nema im boss. O, nema, ne postoji boss. Otišao je. Navik
Gdje ćemo, ćemo na mid? Da, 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 moramo zajedno. Svi together i ono, i mid gore. Everybody na livadi! Aj sad. To, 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 bravo, bravo. Ubi, topi. Lomi, sine, lomi, bre! Pišaj po sirotinji, bre! E, vi slepčine tamo i gospoda. Da. A ja sam našao još četvero, ono. Da li neko od vas ima još jednog s našeg govornog pozića koji bi bio toliko ono uljudan da bi nam se pridružio? Pa napisat ćemo neko Kineza, jebno. Ništa, ništa, u tranquility su, ajde, bije se. Ništa, rokaj, bre. Ubije ovo što ima, pa nastavi. Čekaj, ja se malo samo pomaknem. GG, braćo, GG. Idemo, idemo, lami. Neki nije još gotovo. Ali samo da vas pripremim, samo da vas pripremim, od tih 10 ljudi će biti ono barem 6 žena. Bravo! Bravo! Jesam vam rekao bre da ih pustimo na početku da se prime. Jesam rekao ne pušta ih dobijamo. Lepšine jedne raspale. Svašta brate. Od tih 6 jedna će biti jedna Brodski. Level up.